U susret prazničnoj euforiji koja već uveliko traje, najluđa noć u godini samo što nije došla. A otimanje za poznate pevače u oči nove godine od strane klubova počelo još pre 2-3 meseca. Neki su se odmah dogovorili, neki su utvrdili pazar, a neki će izgleda najluđu noć dočekati kod kuće. Dok nam nova 2014. godina ne dođe, evo par predloga od naših poznatih ličnosti kako da vam ta noć bude još čarobnija i šta je najbolje poklonjati poniti voljenoj osobi. Ja sam se već u tih poklona, što bi rekli, smorio, toliko već postoje, svi isto poklanjaju. I onda moji prijatelji za 18. rođendan tabloida su mi poklonili moj CV fotokalendar. Ja sam ukapirao da je to najbolji poklon za moju porodicu, za moje prijatelje, a to je zapravo kalendar uspomena. Ja sam se tome obradovao i to ću svima pokloniti. Sada je počela ta novogodišnja euforija, bilo gde da krenemo, svi tržni centri su prepuni ljudi, ja kažem kao da se deli nešto džabe, znači to je tolika gužva da je to neverovatno. Meni je najlepši dan 31. decembar, tada u iščekivanju te nove godine, i onda su svi nekako raspoloženi, svi su veseli, svi imamo neke nade i misli da će nam 2014. godina doneti nešto novo. Što se tiče poklona, pa još uvek razmišljam, ali kažu da ukoliko želite ljubav, onda u noć 2013-2014. Treba imati crveni veš na sebi, tako da je svake godine to kupujem. U kalendaru koji je dobio na poklon, Aleksandar Filipović ima sliku u vidu uspomena i svoje emisije sa Ninom Badrić, Natašom Bekvalac i mnogim drugim poznatim ličnostima, pa nas je zanimalo da li je njima spremio neki novogodišnji poklon. Šta ja mogu pevačicama da poklonim, koje imaju sve, one sve imaju, nego ja razmišljam šta da ja poklonim vam. Ja sam za vas, koleginice, procenio da ste urbani, pa sam iz City Recordsa riblju čorbu. Ja tako mislim da je to za vas. Što se niko nije setio da mi nešto pokloni za novu godinu. Ali evo, izvolite, jednu rock muziku. Vi tako meni rockerski ne delujete mi ono... Ali sam urbana. Urbano mi delujete. A evo, i gde će proslaviti novu godinu? Novu godinu ću proslaviti u diskoteci Dendi, gde sam se venčao. Znači, na sopstvenom venčanju sam pevao na karaoke, puštao muziku i tako ću proslaviti novu godinu. Sam sebe ću da zabavljam. Atraktivna voditeljka nam otkriva šta iščekuje u ponoć 31. decembra. Važno je da osobe koje su ti dragi da misle na tebe. Nekako mislim da je to najvažnije i čekam tu poruku u ponoć. I ko će prvi da mi čestite novu godinu? U Nišu na svečanosti